Nama puno znači ovo. Fasada je urađena i sada je toplije. Leti je hladnije, mislim osvežavajuće, zato što sunce baš bije tu, pa je vrućina puno, ali je sada ugodno. I nama to mnogo znači, puno znači. Kako je bilo stanje pre? Sa čime ste se sve suočavali? Pa pre je bilo, nismo imali ni prozore, bile su drveni prozori. Kuća je bila skroz, kako da vam kažem, od blata, pa je to trebalo da se guli šta ja znam, pa posle to sve šta je trebalo. Nije bila kao što je sad. Ko je sve pomogao u saniranju objekta? Pa, opština Pirot. Gradska uprava? Tako je. Pretpostavljam, udruženje Trnipe. Tako je, tako je. Svi oni zajedno dođu do donatora, a onda vama pomognu. Tako je. I kada je to urađeno? Pa to je urađeno prošle godine, mislim, ako ne grešim, maja meseca. Dobro, do tada... Mislim da je tako, maja meseca. Koliko ste dugo živeli u onom, da kažem, manje funkcionalnom objektu? Pa punih 14 godina, 15. Kako ste se zimi grejali? Kako? Da vam kažem, pa vetar duva, sneg pada, hladno, prozori nikakvi, znači prosto gledaš da ugreješ decu, da loše, mnogo loše. Sad je, hvala Bogu, mnogo bolje. Da, jednu zimu ste prigurali i nije bilo tako teško. Tako je. Tako dobro. Je. Na vama je samo da održavate ovaj objekat i moram da vas pitam koliko dece imate, koliko vas živi pod ovim krovom? E pa, imam stariju ćerku, ona je 2001. i mlađa ćerka 2005. Suprug i ja. Vas četvoro. Odlično. Mnogo su bolji uslovi, imate dvorište, njega možete da održavate, tu još mnogo toga može da se radi, ali ono što je vama najbitnije to je da je siguran krov nad glavom i da je kuća sanirana. Da, da, baš tako. Da li vam još nešto treba, neka pomoć kada je ovaj prostor gde živite u pitanju? Pa, kako vi živite? Da li imate sigurnih primanja? Da li na još neki način može da vam pomogne neko, eto recimo, ko bude gledao ovaj video i radi je da pruži podršku? Pa znate kako, uvek u kući nešto treba, uvek fali. Suprug sam radi, privatno. Znači, kad ima, ima, kad nema, nema. Deca nešto nisu zahtevna, ali devojčice su i, znate, uvek njima nešto treba. Kao i nama, normalno. Fali još nešto, ne mogu da kažem da ne fali. Mi nismo u mogućnosti sami to da uradimo. Da. Nismo i zaista nismo u mogućnosti to da uradimo. Ali eto, koliko se može, toliko.